Eu mogru, djevo nesreće, ne donesil mi šta u kuću, poginče. A gdje nije valjda uteko, a rekao sam da ću doći. A šta lupaš, poginuo da bog da, izbit će mi vrata, džubre. Ah, ko meni ide duša, moja šta nosiš to? Ja sam ti rekao da mi ništa živo ne trebaš donositi. Ma ne, neka brete, pa nisam ja naučio doći prazni ruku u moj rođo. Ma nisam ja potrošio na tebe ni marke jedne, ne skiraj se, ovo je sve tvoje što si mi ti donio prošle godine, džubre jedno. Mogu ja ući? A dobro došao, rođeni moj, hoj hoj. Stani! Izuj se, a teška ti nesa. Hajde. Dobro došao u moj ledeni dom. Znaš šta, ne ti sjeca će nama kafu napraviti. Pa mogu bi tamo popiti jednu šolju. Ja ružne kuće, majko mila, ko kontejner. Čaše mi donio, oda bog da te u bureku prepoznali. Jogurt 1+1 gratis. A džubre te jednog on pokvareno donio da poginem. Da bog da ti poginu, da bog da ti kosti istrugle. Oj, najjeftini sok mi donio. Da bog da ti poginuo, rođo. A kruh te stvorio, kruh te sapo, i rodbinu i familiju, povo je moja bombonjerka što sam mu ja odnio. Da bog da umro. Hajde reci, rođo, svome rođi gugu. Evo je vrela, rođo. Evo je, rođo, vruća. To. Vruća. Joj, dobra ti je rođo, malo ti je ritka. Ma nije rođo ritka, malo je poblida. Godnu dana mi ne dolazi, sad mu ritka kafa. Poserem ti se ja u kafu. Gde ti rođo se pošćer kafu? Jedan, dva, tri! Da bog da mu mikrovalna pala na glavu, a haj sruš se, molim te. Rođo, pa kako su tvoji, gdje je tetka? Rođo, zar ti ne znaš? Pa tetka je umrla, eto baš tu gdje ti sjediš, pila iz ove tvoje šolje. Ovo je kafe što je ostalo iza nje. Rođak, mogu li ići u WC, nešto mi je slabo? A hajde, rođo moj. Nije se kod kuće mogo istovariti, došao se kod mene istovarati. A fuj, šta smrdi ovako, pa nije voda puštena, ima 10 dana. Nemoj, molim te, puštat vodi. Ode 15 feninga. Rođo, izvini, ali ja moram ići kući. Nemoj, niđe ići. Trebao se ostati još malo. Brš. Ćubre jedno usrano. A ko je sad uvražio mater? Gdje si, rođak? Mi došli na kafu kod tebe. Sine, nadam se da ste uživali u mom klipu, sine. Ako hoćete još ovakvi ludi klipova, pretplatite se ovdje, sine, na moj kanal. Pozdrav!